Idemo, cico! Andrijana Stojanović iz Niša, u timu Jelene Karleuše, Pucaj u ljubav, Jelena Karleuše, prva pesma. Sve te bilo čovek od dva metra, da ga pustim kao dete, moli. Argumenti za i oni protiv, nevažno je, uvek isto boli. Ne otimaj se, pusti da ti priđem, bar da te protresem za ramena. Ne ostavljaš me, ti me ludo voliš, ne postoji neka druga žena. Ne vredi, ne vredi, ne vredi, sve ti je od srca veće. Bar pucaj u ljubav u mene, kad već bežiš s mesta. Andrijanina drugarica, znate se mnogo godina već. Najbolje smo drugarice, dugi niz godina. Ne vredi, ne vredi, sve ti je od srca veće. Bar pucaj u ljubav u mene, kad već bežiš ti. Cico. Čuli smo Andrijanu u prvoj pjesmi, ona je Nišlika, međutim, ostajemo i dalje u Nišu. Pravi niški derbi, Aleksandar Popović takođe iz Niša. U timu Salata Tropika, pesma Boliš me, Mirze Selimovića. Ovde je Aleksandar, Sandrova supruga i ćerki. Nemam snage da te vidim, nemam volje da te čujem. Boliš me, boliš kao niko prije. Pa te volim, pa te kunem, da te izbrišem ne umjem, trebaš mi da mi jednom budeš sve. Stegni u trenutku moju vudu lutku, da me duša zavoli. Tropiko zadovoljan. Hvala. Bio je to Aleksandar Popović iz Niša, a sad ponovo Andrijana Stojanović iz istog grada. Jedan hit iz 2006. godine. Tako je. Flamingo si, Ludi letni ples. Dobro večer svima, slušajte pobedničku pesmu s Zvezda Granda 2021. godine. A sada svi ustanite i pratite dobro što vam pokazam. Idemo, jedan lep, desno dva, jedan napred, nazad sad. Okret i odmah ruke gore, i mešajte kukovima. Jedan levo, desno dva, jedan napred, nazad sad. I mešaj, a naročito širi da ustane da igra. Paris, London, Lisabon, Kijev, Moskva, Prague and Rome, Copenhagen, Bukurešt, Crazy Summer Dance, Berlin, Madrid, Amsterdam, Athens, Dublin, Liechtenstein, Istanbul and Budapest, Rudi letnji ples, Crazy Summer Dance. Prošlo leto ti si mene gledao i pokušao da me zabodiš. Zar ti stvarno misliš da ćeš ludim plesom?
pararune. Po baraun umaraune. Bravo! Pararune. Po baraun parero. Veneni deno un po', veneni deni un po', veneni deni un po', veneni deni un po', dirunar un po'. Veni un po', ma non ben un po', ben un Ed è in pom, ed è in un pom, pam, un buon pam, e non vero un pam, e non va. Išli je, ovo još nismo imali. Da se u istoj pesmi pojave oboje, svaka čast. Zašto mi se žuri, što preda te ostavi? Zašto tvoje poljubce želim da zaboravim? Zato, Jerry Madonovski, druga Ajmo! Pesma. Zigri, Sala, Jelena. Zato što si žena sa dva lica, zato što me mučiš zbog sitnica, zato što si prava noćna ptica, moja teška nesanica, zato što si hladna kao stena, zato što si vatra tuđih vena, zato što bi bila druga žena, samo da si zaljubljena. Dobro, divna kombinacija. Da li se inače oni i Andrijana poznaju? Da, poznaju se. Aha, pa su iskoristili ovu varijantu da zajedno na sceni. Da, pogodilo se tako. Pogodilo se, svaka čast. Zašto mi je teško kad na tebe pomislim? Zašto život s tobom ne mogu da zamislim? Zašto mi je teško? Zašto život s tobom ne mogu da zamislim? Zato što si žena sa dva lica, zato što me mučiš zbog sitnica, zato što si prava noćna ptica, moja teška nesanica, zato što si hladna kao stena, zato što si vatra tuđih vena, zato što bi bila druga žena. Vidimo za to 4, 2, 1, 2, 6, 6! Imamo! Svi imate! Ima i Sale Tropico, ima i Jelena Karleuša. Imaju i vaši predstavnici. Bravo, Andrijana Stojanović, Cica. Dobroveče, dobrodošla. Dobroveče, bolje vas našla. Hvala takođe. Ovo je bilo sjajno. Mislim, ovaj upad i ovo sve. Dobroveče. Bolim te. Pararurinu. Idemo Niš! Tako je! Pa da, oboje su iz Niša, vidi, ovo je interesanta stvar. Ali mi ćemo prvo da glasamo, pa ćemo onda da pričamo i da... Jeste, ja sam iz Niša i ne znam kome ću da dam glas. Da. Ovo je, da, ono, baš tesno. Da, ugasite ove tastere, molim vas. Gasite tastere, malo se presaberite, evo vam desetak Šta, sekundi, da se čisto malo... Šta, da se saberemo kad su oboje dobri? Pa, mislim... Ajmo, gubimo vreme, ajmo. Da, ajde, Andrijana ili... Postanac gubi vreme. Sale, Aleksandra, kako ti draže? Da. Sanaš, Sale ili... Sale, ajde. Da. Dobro, ajmo, glasamo. 3, 4, sad! Cica. Cica Bravo! Sa 5 glasova. Sa 5 glasova u preglasavanju. Čestitamo na odlasku u četvrt finale, čestitamo na ugovoru i čestitamo na ovoj pobedi večeras u ovom duelu, ali što se tiče Aleksandra tako Saše Popovića, mislim, video si sve, ovde su pljuštale šestice, prema tome neko je morao da ode, a ti ćeš večeras ipak do baraža. Nisi razočaran? Taman posla. Ma taman posla, posla ovo ovako. Ovo nije bio duel, ovo je bio duet, tako smo i prijatelji i kolege, tako da bilo kod nas da je prošao.
Da, i jednostavno samo kažemo gledaocima da sve parove spojio žreb, znači žrebom su određeni parovi, pa se tako desilo da Cica i Sale su eto iz Niša i dobri su prijatelji ono, i tu je Sale malo pomogao i to si odradio. To si fenomenalno odradio. Neočekivano. I hvala mu na tome, Sale. Ti si pre svega prijatelj, kolega, duelista nikako. Idemo dalje. Nego šta? O, dobro. Maro. Fantastični su bili i Cica i Momak broj 2. Ovo što si odradio u njenoj pesmi je stvarno bilo odlično. I sjajna fora i kolegijalnost i lepo je videti tako nešto na sceni. Sve pohvale i za kandidata 1 i za kandidata broj 2. Odlični dobro. Ste bili. Hvala. Viki. Hvala. Nišlije, tako se peva, tako se radi, tako se podrška daje jedan drugom. Zažmurila sam prosto jedan i drugi fantastični. Cico, tebi se malu prednost dala jer sam te iz kruga u krug nekako, ne mogu da kažem bušila, nego davala podstrek da budeš sve bolja i bolja i zaista sada jesi iz kruga u krug sve bolja i bolja. A ti, Saša Popović, znači, ma bro, kako bi bio Saša Popović drugačije? Izvini, molim te. Hvala puno. Dobro, Đole. Ovi mladi ljudi koji se nalaze u takmičenju ove sezone koja se produžila na 2, a vas dvoje ste, kao i ovaj prethodni par, pokazatelji dokaz svemu tome, ste u ovim groznim vremenima ne samo sačuvali mentalno zdravlje, nego ste imali razlog da budete kreativni i da uveseljavate ljude kad nije do veselja. Ovo što ste vas dvoje večeras uradili je i za mene bilo iznenađenje, pogotovo ti koji si se pojavio. Znači, iz različitih timova ljudi koji podržavaju jedan drugoga, kapa dole obom. Tako je. Sale, zdravo Sale! Da. Ovo iznenađenje danas bilo, ali... Pa jeste, meni prvo da kažem da se zahvalim svima vama u studiju što ste imali do ovog momenta. Sve lepo da kažete za ovog jednog predivnog dečaka koji jeste to pokazao svojim pevanjem i svojim ponašanjem u ovom takmičenju. Da se zahvalim što ste me zvali zapravo da budem deo ovog predivnog programa i što imao sam jako veliku sreću da baš on bude moj, kako se to sad zove, jel, učenik. Da ja budem mentor ovom divnom momku koji je dao stvarno sve od sebe u ovom takmičenju. Ne mogu da kažem da mi nije žao, sam se bio pod stresom celi dan danas šta će danas da se dogodi, ali negde sam imao taj neki loš osjećaj u vezi ovoga. Sale, samo da kažem, od 17 gostujućih mentora... Samo ti dolaziš. Ne. Ti si poslednji koji si ostavio i došao si sa svojim kandidatom do 6. kruga. Eto, bravo, bravo. Mislim, to mora da kažemo. Statistika tako govori. Čestitam. Ako mogu samo da dodam, mislim da bi bilo grota da široki auditorijum, ne znam da je ovu prvu pesmu fenomenalno napisao baš moj mentor. I baš mi je zbog toga bila čast da sam i pevao večeras. A, Mirza Selimovića. Stvarno, ovo je tvoja pesma. Napriš meni nema pesma. Ali si je otpevao fantastično. Da, super si je otpevao. I Sale, ti pričaš kao da se opraštaš, pošto nije kraj, dečko, ide u baraž. Da, družit ćemo se mi. Ja nemam pojma, čoveče. Pa ide u baraž, pa tek sad. Pa tek sad kreće frka, bre, jalo. Pa frka je na kraju emisije, nije sada. A ja, meni ništa nije jasno, ja sam i dalje po stresu, ja sam u boju. Da, pa ponoći ćemo da rešimo ovu situaciju. Pa neće, da ćemo se mi još. Ratnik moj, onako, kad bih mogla da je uporedim sa nekom meni omiljenom životinjom, ajde, na primjer, ta, pošto ja mnogo volim životinje, ja bih rekla da je Cica moj pitbull u ekipi. Tako grize, tako se bori, tako je opasna. U najpozitivnijem mogućem smislu. Moj pitbull, idemo iz borbe u borbu, nepobedivo, najjače, svaki put još bolje i bolje. Čestitam ti, ti si zaslužila. Ovo više nema veze ni sa mentorima, ni sa mnom, ni sa Mirom. Ovo je, pored nas, tvoja neverovatna želja da budeš svaki put još bolje i zaslužuješ da ideš dalje. Bravo. Hvala vam, ali da nije vas, ne bi bilo ni ovakvih interpretacija. Hvala vam svakako. Oboj ste super, doviđenja. Hvala vam puno. Ma divno, uživajte u ovoj večeri, mislim, ovo je vaša pobjeda. Sad šta će biti na kraju sa Sašom, mi verujemo da će biti najpozitivniji mogući ishod, ali hajde sačekat ćemo i taj baraž da vidimo kojih 12 će se plasirati u četvrtfinale. Ulog je veliki, ko večeras prođe, potpisuje ugovor. Sad treba zapevati nakon ove rečenice, ali to su činjenice. Izvolite, zauzmite vaša mesta.